25. Ljubavni roman, smišljena igra, drugi dio. Poglavlje 7. Jill je utonula u udobno kožno sedište Metovih kola i srećno se nasmešila. Met je bio koncentrisan na vožnju i ona je sa uživanjem proučavala njegov profil. Imao je lepe crte lica koje su otkrivale odlučnog ali osjećajnog čoveka. Vozio je pažljivo i ne previše brzo. Mislio sam da si se uspavala, zašto ćutiš? Razmišljam. Godinama već nisam išla na ovakav izlet, rekla je, ne želeći da prizna da je zapravo uživala posmatrajući ga. Met je za njihovo odredište odabrao jedno maleno ostrvo nedaleko od obale. Ostrvo je bilo granice između država Maryland i Virginije i većim delom je bilo slabo naseljeno. Bio je to veliki nacionalni park i na neki način je bio zaštićen od moderne izgradnje. Bilo je to pravo mesto za njih dvoje zaljubljenih, pomislila je Jill. Osim malobrojnog stanovništva, ostrvo je vekovima bilo poznato po indijanskim ponijima, mada niko nije znao otkuda oni ovde. U jesen bi oživelo od najrazličitijih divljih pataka i gusaka koje su se odmarale na pesku na svom dugačkom putu prema jugu. Stigli smo, rekao je Met posle prijatne vožnje. Parkirao je kola i sa korpom za hranu krenuli su na odredište. Oko njih je bila nedirnuta priroda koja se graničila sa divljinom. Išli su sa rukom u ruci dok je Met sa lakoćom nosio tešku korpu. Čist i svež okeanski vazduh prijao im je posle vožnje. Jill se osjećala savršeno slobodnom i srećnom kao galeb iznad mora. Nije bilo nikakvog znaka života u blizini i činilo se kao da su jedni jedini na svetu. Hajde da ostanemo ovde. More je blizu i mene već mami da se okupam. Hoćemo li zajedno? Jill se ćutke složila. Oboje su se dogovorili da još kod kuće obuku kupaće kostime, ali Jill se osjećala malo neprijatno skidajući odeću pred Metom. On, međutim, nije imao takvih problema. Treba li da se okrenem, upitao je namerno je zadirkujući zbog crvenila na obrazima. Nemoj me zadirkivati, molim te, malo sam nervozna, čini mi se. Oduvek sam bila preosetljiva i pomalo luckasta. Nisi ti luckasta. Divno je što si baš ti jedna od onih devojaka koje još uvek zbog nečega pocrvene. Ti prosto osvajaš svojom jednostavnošću i iskrenošću. Ne treba da se stidiš bilo čega u svom ponašanju, jer veruj mi, ono čega ima malo uvek je u potražnji. S rukom u ruci potrčali su uzburkano more, plivali su, takmičili se, gnjurali i Jill se bunila što uvek baš ona gubi. Plivala je izvrsno, ali Met je bio u dobroj kondiciji i lako je ostavljao za sobom. Nebo iznad njih bilo je plavo i gotovo bez oblačka. Jill se malo odmarala ležeći na vodi. Kad je pogledala okolo, Meta nigde nije bilo. Za moment je osjetila paniku. Odjednom, jake ruke uhvatile su je oko struka i osjetila je da je vuku pod vodu. Kad se dokopala vazduha, postala je svesna komičnost.